Pogledajte kako je uređena obala Niševa s ove strane. Sjećate se kako je bilo. Evo, valjda će dotle jednog dana da stigne uređeni kej. Evo ovde je, ono kamenje je kao sređeno. I ova desna obala je sređena. Evo, to je to. Nema više mašina, nema radnika. Ovog dečka moram da vam pokažem. Nema dana da nije ovde. Svaka mu čast. Evo ga. Svakog dana je ovde. Evo ga, deo kreće. Svaka mu čast. I tako po nekoliko puta.